Poslednji poziv za šišu i rajski vrt. Umela si svijeća, pokuša, i okula. Če ne znam kako? Televizora, svi u ovom. Našla sam. Što sediš s njim? A? Što sediš s njim? S kim? Oni osjećaju, ja? Vadiš tu. Molim te. Dobar dan. Ja sam požurila, spavala sam. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Zdravo. Zdravo. Halo. Dobar dan. O čemu se radi? Ovde je žiža. Jel nema nikoga? Dobro, doći ću drugi put. Halo? Dobro večer, žiža. Pa ja zovem, ali vi vas nema. Aha, bežite, bežite, jel? Što me prisluškujete, zbog čega? Zašto to? Ko me prisluškuje? Videla sam vas. Videla. Sad ću da kažem. Ja moram zvati bolnicu ili nekoga. Ja sam ugrožena životno. Mene prate. Ovde sad stoji neko i prisluškuje. Izvoli. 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 A šta to je? To je sprdnja. Reci mi, došla sam. Kako ste, žiža?
loše, pa evo, ovde prisluškuju. Uvek neki muškarac prisluškuje. Žiža, svako ima pravo da radi šta hoće. Izvoli. Kako si mi ti? Dobro. Spavala sam do malo pre, odmarala se, dobro sam. Da li si gladna? Ne. Reci mi šta se dešava sa 20.000 dinara koje si dobila? Pojma nemam, ja njih nemam. Novac je kod Saške Karan. Ja ne mogu da tražim od nje. Moraš da se izboriš. Ne mogu, ona kaže, nema pojma o čemu ja govorim. Kako ti je Mira Baljac govorila? Izbori se. Ne, neću ovde moći. Ovde neću moći. A zašto mi ne pomognete vi? Ili vi terate sprdnju sa mnom? Neka terate. Slušaj me, Žiža. Vi, slušam. 20.000 dinara nalazi se u Saškinoj jastučici. Pa je ništa. Jedini način da dođeš do novca je da zameniš jastuke. Ali tajno. Da. Dobre. Da li si razumela? Jesam. Jesam. Da. Samo Žiža. To nije tako lako. 50. Moraš da uspeš. Hvala. Šta se desilo danas sa 10 dinara? Ništa. Tražila je, ja nisam... Neku... Ne čujemo vas, Žiža. Neću više glasno da govorim. Moram tiho. 10 dinara, to su te male nagrade koje ja treba da joj dam. To je nevažno. Nego kako ja ovo je... A zašto sam dobila nagradu? Žiža, slušam. Nagradu si dobila, znaš i sama zašto. Da. Zato što si troje ljudi izbacila. Ali neće da mi daju. Večeras će da napusti zadrugu. Šofer Miljan, Vojke, Sarin dečko i Nena, Banetova devojka. Zahvaljujući tebi, jer si ti tako odlučila. Nisam tako... Ja, da. Zašto nisi izbacila Sašku Karan? Nisam to želela. Glasnije, Žiža. Pa nisam ja tako opasna kao što ti misliš. Nisam, nije mi palo na pamet. Kaži, zašto ti je sam potražila 10 dinara? A sad je rekao. Idem da vidim da li neko prisluškuje. Žiža. Molim. Zbog čega si neraspoložena danima? Pa nisam danima. Nego, evo vidiš, oni kažu samo vas zove vrt. Ne znam zašto. Ja sam inače imao... A da nije zbog čajne kobasice? Ne. Odvikla sam od nje. Ne. Da li si zadovoljna sa hranom koju imaš za celu predstojeću nedelju? Naravno, jer moram zbog zdravlja da oslabim. Naravno. To samo mi dobro čini. Otkud je za mene kobasica... Jer ja sam žena, nisam mlada, a to škodi zdravlje. Saška ima 5 čajnih kobasica. Nek ima koliko hoće, ona je mlađa, ona može... I to je u jastučnici njenoj. Neka stoji, to mene ne interesuje. Imaju radnji, neka, ko sme neka jede. Ne, to mene ne interesuje. Znači, vi mi ne možete pomoći. Moraš sama da se izboriš, Žiža, videću, kao i do sada. Hvala ti. 3 meseca si ovde. Dobro, videću da, šta ću uraditi. Tvoj zadatak je da zamijeniš jastuke. To ne znam. Tvoj i Saškin. To je vrlo teško, ali ću videti... Uspećeš, drvo veruje u tebe. Hvala lepo, hvala. Sad mogu da idem. Moraš da budeš dobra sa rudarom. Biću, da. Zato što si ga uvredila. Zašto? Što sam rekao? Rekla si da je njemu mesto pod zemljom. Nikad, Bože, pod zemljom, ružno je. Opet se ne sećaš, Žiža, za šta si govorila. Ne, sećam se da sam rekla. A posle te bude krivo kad kaže naravno da si bolja. Ne pod zemljom, to je ružno, pod zemljom, zna se, ali ići duboko, mislim, meni je žao. Ja sam vrlo humana žena i pobožna. I nemojte me nabeđivati svi.
Zbog čega? To što sam ja i ja. Pa zašto ja? Verovatno zna šta radi veliki šef. Jer hoće raznovrsne ljude. Ja to vidim. Ja to... Siza. Molim. Bez razloga si bezvana Milana novinara. Dobro, dobro, hvala. On se samo začalio s tobom. Da. Zato što te mnogo voli i poštuje. Do, hvala ti, hvala ti. Hvala ti. Idem pa ću videti šta ću. Da li drvo može sada da ispuni jednu tvoju želju? Pa može da reši taj problem. Ako on postoji. Radi se o hrani. Šta bi želala sada da jedeš, Žiža? Ništa, apsolutno ništa. Ali moraš nešto da kažeš, to niko neće znati. Pa ništa ne bi volao. Da li želiš možda jednu čajnu kobasicu, drvo da ti... Ne, ne, ni slučajno. Ulen. S njima sam se rastavila, ne, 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 ne. Pršutu. Ne, ništa od toga. Ništa, hvala. Ništa, ali apsolutno. U čolu. Ne, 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 ništa. Krvavicu. Ništa. Čvarke. Ne. Jedna Karađorđeva šnicla. Ništa. Bečka. Ni Bečka. Francuska. Ne. Nemačka. E, ništa. Američka pita. Ne, možda Bečka šnicla. Bečka šnicla. Jeste. Šta ćete od priloga, Žiža? Ništa, pomfrit. Krompiriće, možda da, i ovaj skeča. Da. Urme bez salata, ajvar i pinđur. Da. Hvala. Šta želite od toga? Salatu sam. Salat, urne bez salatu. Urne bez? Da. Dobro. Šta ćete od salata? Paradajz, krastavci, paprika? Da volimo i ništa. Zelena salata, kupus, turšija i mešana salata. Ne, ne, paradajz i krastavac. Da li da posolimo? Malo, malo. Sve malo, sve umereno. Da li jedete ovde ili da pakujemo? Gde ovde? Ovde u vrtu ili da pakujemo? Doći ću ja ovde da jedem. Za 10 minuta vas čeka. Dobro. Opet neko beži. Pa vidim vas, pa vidim vas. Ne. Znaš šta bi trebala? Da zapakujem nešto. Ne, trebala bi da ju sakrim, evo je. Trebala bi da ju sakrim one papuče što nosi. Šta nosi one sandalice? Ha? Da.
reći da ti uzeo. A da, da. Ne, a ja ću reći da nisam. Ti kaži, uzeo na Sašku. Žikula, ti nije ladno. Žiža. Zašto bi... Ja nije hladno. Obuci jaknu, ženo. Ne. Pa vidi kako je. Meni je zubato. Gde ćeš sad opet? Ne znam samo kako je ovima što prisluškuju. To ne znam. Gde ćeš sad opet? Žiži, što si tužna? Molim. Ženo, što ne pođeš jako? Nemam. Nije mi stigla. Pa sad ću ti ja da... Ne, ne, ništa mi ne treba. Ne, ne, ne. Ja samo ću kratko da budem. Ostavite me na miru, ne želim. Ma ne želim. Samo se sklonite odavde. Rekao mi je Mića, jebalo te drvo i nosi se u PM. To mi je reklo. I sad prate me i dalje Saška i Milan. Zašto ti kažeš da oni mene vole? Žiža vaša bečka šnicla je stigla. I gde je? Upravo smo je dali Saški i Milanu da vam odnesu. Oni da me odnesu? Jesti, da. Neću to. Ne. Da se otrujem još? Zašto? A zašto? Svašta. Ali doznaću ja šta je ovo. Vrlo brzo. Koja je ovo sprdnja? Sa mnom. Zašto se... A zašto se sprdnaš ti sa mnom? Zbog čega? Jesam je za sprdnju? Pitam te. Pa, zašto mi ne odgovoriš? Halo? Odgovori mi nešto. Molim? Aha. Sad Saška odnela neku hranu na tamo. Aha, sad Saška. Idem tamo. Pa gde si ti? Pa si bio. Tamo, a? Da. Pa vi ste bili tamo? Da. Pa bilo je, tu muvali se tu okolo, jesu? Njih dvoje, da. Jesu, jesu. I što? I šta sad? Pa ne znam. Kaže, Milane, da si mi donio šnicu. Nisi? Kako? Da mi je donio Milan šnicu.
Da. Nama rekli da je za nas. A onda dobro. Vi sad pojeli. Ako, prijetno. Prijetno, dobro. Da, dobro, dobro. Ma jok, šta će mi? Ja ne jedem ostatke. Pa šta ima veze, Žiki, brate? Hvala, hvala. Da, da, da. Raskrikan si. Molim, pa naravno. A ti da... Hvala ti. Koliko vode možeš da poneseš?